gospodin Vlade Đurović, trofejni košarkaški trener. Gospodine Đuroviću, hvala vam na vremenu. Pratite turnir humanitarnog karaktera. Kako vam se čini organizacija? Znate šta, ja sam na ove terene dolazio i ovako malo ja se rekreiram. Nisam očekivao da na ovim terenima može tako dobar turnir da se organizuje. Svaka čast ljudima koji su ovo napravili. Prvo za momenat posle ove pandemije da se nešto vidi, da TV gledalci imaju šta da gledaju, pa čuo sam da to mnoge zemlje će da gledaju, da prenose. Drugo, sastav turnira, da se Lajović nije povredio i da je on igrao, to bi bio jedan od najjačih turnira u ovom momentu na svetu, ne postoji. To su četvorica oko 50. mesta na svetu. Kvalitet igre, ovo što sam vidio u prva dva meča, nije normalno na visokom nivou i to sami igrači priznaju. Normalno kad nisu sretni, nisu spremni. Ovo je prvi turnir, ali ja mislim da i broj gledalaca koji je bio gore iznad na zidinama, ambijent ovde Kalemegdana i ovde ljudi koji su bili iza koša ovde oko prostorija ovih kluba, to dovoljno govori koliko su ljudi poželili tenis i koliko je ova ideja bila fantastična. A pogotovo što je humanitarnog karaktera i stvarno ja sam oduševljen. Razgovarali smo, rekli ste da mnogo pratite tenis i da najviše gledate mečeve Novaka Đokovića, da se prilično nervirate ako se desi poraz. Pa znate šta, ja sam stvarno malo bolestan što se tiče Novaka. Ja mislim da ne postoji Srbin koji više znači i koji je značio u svetu nego što je Novak. Mi možemo iz košarke da budemo kao ljubomorni, pa znam, ali ne znam, Jokić, Teodosić i tako dalje. Pa njih niko ne zna, recimo u Velikoj Britaniji koja ne igra košarku. A zašto ne igra, to je već duga priča. Đoković je opšte prihvaćen, opšte poznat. Ja sam puno proputovao i znam. Moje zadnje radno mesto je bilo recimo u Tunisu. Odem na plažu i sad neki klinci oko mene, odakle si ja kao Srbija, oni kao pa Đoković. Pa to je nešto najlepše. I kad pročitam da neko nešto kaže protiv njega, ali ne samo što je najbolji na svetu, nego što je on čovek koji je toliko obrazovan, koji govori jezike, koji najbolje moguće izjave daje i pre svega je humanista, daje toliko dobrovoljni prilog i nađe se neko i kao nešto kritikuje Đokovića zbog nečega. E, to je mene ubija. Ali inače ne pratim samo Đokovića, pratim tenis, baš pratim. Mogu da vam pričam čak o svakom igraču iz prvih 50 na svetu, ali to što je Đoković, to mi nismo imali i nećemo imati dugo, dugo vremena. Malo čas ste pomenuli i košarku. Bilo bi lepo kada bi se ovakav neki događaj organizovao i sa košarkašima. Koliko je realno tako nešto da se dogodi? Mislim, teže je to. Zato što košarci mora da igraju 5-5, to je već 10 ljudi na malom prostoru, a u tenisu su dva igrača koji su odvojena, potpuno nemaju kontakt. Tako da bi to bilo već malo teže. Bez publike to je u redu, iako košarka je baš sport koji najviše traži publiku. Tu publika može da preokrene tok utakmice. Publika kroz istoriju košarke je odlučivala mnoge utakmice. Mnoge ekipe su dobijale i osvajale prvenstva samo zato što su imali publiku na svojoj strani. Tako da bez publike to nije tako interesantno. Ne znam šta će biti dalje, ali je ovako nešto što su se setili ljudi iz sport kluba, to teško može da prođe u košarci. Kada govorimo o košarci i čekamo na odluku Evrolige oko nastavka sezone, koliko je realno da se dogodi da se nastavi sezona u Evroligi i Evrokupu? To svi kažu, pa vrlo je teško proceniti. Ja isto mislim. Prvo, ekipe su nespremne. Amerikanci su otišli svojim kućama i sad treba da se vrate i za nekoliko dana da se pripreme za tako jake utakmice je veoma teško. Mislim da su među njima svima Zvezda i Partizan počeli najranije, ali opet nije to to. Tako da je ovaj udarac koji je pretrpeo sport od korone toliko veliki da ja čak ne znam i da li je ekonomija i druge stvari su toliko pretrpele koliko je sport. Vidjet ćemo šta će biti i ako bude, neće biti isto kao što je bilo pre. Ako bude, imali smo priliku da razgovaramo sa nekim košarkašima, kažu da postoji taj strah od povrede, pošto je bila duga pauza. Kako da ne? Kada vi igrate svaki dan, trenirate i kad igrate dve utakmice, a nekad i tri dnevno, kao što rade košarkaši, i od jedan puta dva meseca ne radite ništa,
povrede i oni koji nisu u sportu znaju da je tu mogućnost istegnuća, druge vrsta trauma, distorzija, to je vrlo, vrlo moguće. I mislim da je zato to opasno, a ne zbog toga što bi neko možda mogao da se zarazi, nego više zbog tih povreda. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Ostanite sa nama, uskoro ćemo imati još sagovornika.